Šalim se. Dobro. Ajmo ovako. Ćao, Jovane. Ćao. Da ti motor ne drči, u Motor Evolution trči. Dragi poštovaoci kanala i ljubitelji skutera, dobrodošli u emisiju. Kao što naslov kaže, pričamo o YouTube konkurenciji. Mnogo je YouTubera u posljednje vreme koji izbacuju različite sadržaje i da li zapravo ti sadržaji prave konkurenciju nekim drugim ljudima, drugim autorima, kao što sam ja, kao što je neko drugi. I hajdemo da malo prodiskutujemo o tome da li nam to godi ili škodi. Novi partner udruženja je tehnički pregled Lider. Prvo, pod broj 1, to je izazov. To je zdrava konkurencija, ništa bolje, znači da će neki sadržaj samo isplivati više, neki manje. Ja kad sam bio mali, postali su 2 televizijska kanala, prvi i drugi, i po lepom vremenu smo hvatali i Novi Sad. Tako da smo bili ograničeni ono što smo gledali, posle toga kako je došla kabelska, gledali smo šta hoće. Tako da mislim i u životu, ljubav je najvažnija stvar i srce. Šta te srce ište, ako imaš što više raspona, ti možeš da gledaš šta god hoćeš, ako imaš malo, ti si usredsređen da gledaš to malo. Tako da mislim da je što više ljudi koji se bave time, mislim da je to super stvar. Jedan izazov za svakog od njih, svakog od nas, za sve nas da napravimo što bolji proizvod i da plasiramo. Tako da će isplivati mislim ja kad gledam i kad biram, meni su 2 stvari najbitnije. Bitna mi je dramaturgija i bitan mi je način na koji je to snimljeno i tema. Ako to mene interesuje, to je to. I ona varijanta how to, to mi je najbolja varijanta na YouTube-u. Tako da mislim da je to super stvar. Kada si se posljednji put osjećao izazovnim ili izazvanim od strane nekog materijala, od strane nekog YouTube kanala, koji je tebe motivisao da napraviš neki korak napred u odnosu na neke radove pre toga? Iskren da budem, nisam imao nikad tako. Ja imam svoju temu koju sam zacrtao i ja radim samo isključivo onako kako se meni sviđa. I radim za sebe. A ko se prepozna u tome i kome se to svidi, to je super. Kome se ne sviđa, to je isto tako legitimno super. Tako, a najveći izazov mi je ova današnja proba, pošto sam morao da skinem neke stvari, a nisam skinuo, tako da će biti vrlo izazovno. Muzički izazovno, ne YouTube. Kada si počeo svoj YouTube kanal, koliko si radio na tome da dođeš dokle jesi sada? Ne pričamo samo o godinama, nego i o tvom nekom ulaganju u tehniku, tehnologiju, u kreiranju sadržaja i da li je tvoj sadržaj naišao na motivaciju od strane nekog drugog koji te učinio bolje? Vidi, ja se konkretno video i audio produkcijom bavim od kraja prošlog veka. Znači od 90. godina. Prvu kameru sam kupio 90. godina i tad sam dobio najbolji savet za kupovinu kamere. Kamera uopšte nije bitna. Ako snimiš materijal koji će svi gledati, možeš da snimiš i sa 8 mm ili sa 16 mm trakom i to će ljudi gledati. A ako imaš, tad je bila Beta SP, najjača kamera, ako kupiš Beta SP, a ne znaš šta da snimiš, nemaš temu, nemaš ideju, džaba ti Beta. Tako da sa te strane, to je savjet koji sledim i dan danas i tako da mislim da je kao i pozorišne predstave, kao i filmovi, dramaturgije, šta tebi čini, šta je rekao Hitchcock, 3 stvari su bitne za dobar film. Dobar scenarij, dobar scenarij, dobar scenarij. Znači, ako imaš dobru priču, zanimljivu priču, interesantnu priču, pričaš normalno, nemaš neku govornu manu, nemaš prah-feler, nemaš ništa, to mora da bude interesantno. A na YouTube sam krenuo, sasvim slučajno mi puku hard disk drive sa svojim nekim vožnjama koje sam radio i onda prijatelj kum Peđa kaže, brate, postavi to na YouTube, kaže, tamo ti uvek imaš siguricu, uvek možda poučeš šta ti treba. I onda sam ja lepo tu stavio na YouTube, ne gledajući public, private i te neke stvari, nego sam samo kao slao na YouTube i odjednom su počeli neki komentari, diskaču i tako je u principu, to je početak neke priče i onda posle toga je došla korona. U koroni sam pravio neke svoje, vezano za samu tu celu aferu, pričicu i tako je to krenulo nekim svojim tokom i evo, dok je danas došlo i sad imam neke nove planove, sasvim nove, na kojima radim onako intenzivno i mislim da će ove godine to završiti i da će to biti jedna moja pobeda, ali vidjet ćemo o tom potom. Ono što mene zanima takođe, kada ti objaviš neki sadržaj i kada neko od drugih YouTube kanala objavi neki svoj sadržaj, evo to mogu da budem recimo ja, možda bude bilo ko, da li si primetio da broj predloženih videa raste sa objavom nekog drugog sadržaja na nekom drugom kanalu? Da li to tebi povećava gledanost? Mi veruješ da ja statistiku ne pratim ni ne gledam. Znači,
možda mi deluje ovako interesantno negde, ali stvarno ne bavim se time. Pored svih stvari u životu koje radim, ovo je jedna petina od svih stvari koje radim, gde je i porodica na prvom mestu, gde je moj primarni posao tu isto u vrhu, gde su neke moje privatne stvari koje radim mimo ovoga, čak isto u vrhu, a ovo radim samo zato što volim i što želim da prezentujem nekom ono što ja mislim. Pa ko se, kao što sam i već rekao, da se ne ponavljam, ko se nađe, nađe, ko se ne nađe, svaka čast, imam milion drugih, Bogu hvala, rastu, znači kanali, doći će nekog drugog da gledaju. Da li bi na put oko sveta krenuo sa Zontesom ili sa BMW-om? Ako pitamo između GS-a i Zontesa, na put oko sveta, pa ne bi krenuo ni sa jednim ni sa drugim. Ne bi krenuo sa motorom koji ima elektroniku. Zašto? Pa ne znam, ja sam meni su ti neki senzori uopšte generalno sad spremam motor sa kojim bi krenuo put oko sveta. Ako pričamo o tome. A ovako, a samo ti kažem jednu stvar. Meni je Zontes, na primjer, ovaj 368G, najpraktičnija stvar u životu koju sam imao na 2 točka. Sa ćerom kad sam putovao, mi smo se spakovali na motor, znači imao sam samo top case, ispod sedišta prostora i između nogu sam imao torbicu za moje gedžete, ne znam, tu je bio drončić, kamere, baterije i sve što mi treba usput. Znači, mi smo na putu izgledali kao lokalci. Da smo imali, samo BG tablica nas je odavala da smo na nekom turu i daleko od kuće. Tako da je meni to, nemenjanje brzina, sa njom, to što smo gledali, to uživanje, meni nije primarno samo u mojim avanturama vožnja motora da ja sednem, ok, super, imao sam i to, odem na Alpe 7 dana, ne gledam ništa, od 8 ujutru do 5-6 popodne, vozim, spavam i ništa me drugo ne interesuje. A ovde me interesuju neke druge raznorazne stvari, neke teme koje su meni bitne, što istorijske, što prirodne lepote, raznorazne neke stvari. Ćerka moja šta je htela da vidi, neki kanjon je htela da vidi jezero gde je, po kome je inspiraciju dobila Elza, ceo gradić i tako neke stvari. Htela je da vozi čamac po jezeru. Tako da su mi to neki drugi izazovi i za to mi je neverovatno Zontes praktičan za te neke stvari. I tako da razumem ljude kad kažu, to nemaš brzinu, ne menjaš, nema tu vožnje. Ok, nema možda vožnje ili možda ima vožnje. Meni ima, meni ja uživam. Meni je vetar u kosi, pošto imam kosu dugu. Tako da to mi je sve, znaš, i kao, ne vidim i ošte razlog kao loša zaštita od vetra. Motor voziš, brate, ne voziš auto, ne voziš podmornicu, pa da nemaš vetar ili vodu. Mislim, to je uspeh ili neuspeh našeg angažmana na motoru i putovanju. Oje, mnogo ti hvala što si Ja sam se malo ispričao. Neka si, malo smo skrenuli sa tebe, ali to je skroz ok. Izvini ako sam te pomešao, mislim, ali čisto, što pričam u izboru, u svakom izboru, Baga je otpevao, samo nam je ljubav potrebna. Ljubav, srce je u svakom smislu. I za motor, i za život, i za onog šta ćeš da gledaš na YouTube, ili na televiziji, ili na satelitu, ili na nekom kanalu. Vojo, srećna proba, uživo današnjem danu, a mi se možda vidimo u možda nekom zajedničkom projektu jednog dana, ako nas vetar usmeri. Što da ne. Živ bio. Hvala ti, lepi moj. Evo, levo mu prosti od srca. Evo, živeli uz kafu, odličnu kafu jutarnju. Sad sam se razbudio. Hvala našem dragom gostu na iskrenosti i na tome što nam je preneo neko svoje viđenje u vezi toga. Ja želim da vam kažem ono što ja mislim o YouTube konkurenciji i o samim sadržajima na način na koji oni utiču, recimo, na mene. Mislim da svaki autor sa svojom temom ima svoju publiku, svoju šoljicu čaja i ono što treba da propagira i da, što bi vi mladi rekli, fura kroz svoju priču i da se toga drži. Mislim da svaki autor i svaki video sadržaj treba da bude inspiracija za nešto novo. Opet, posebno nama koji smo novi u ovom poslu i koji želimo da napredujemo kako bi svojim gledalcima pružili što kvalitetniji i što zanimljivi sadržaj. Ne krijem, ja sam imao inspiraciju. Voja je takođe zaslužan za jedan deo mog rada koji sam ja isfiltrirao i preneo ga na svoj kanal, ali to ne znači da sam ja njega kopirao. To samo znači da sam ja shvatio da bi želeo nešto da probam, implementirao i ja verujem da to radi.
Opet treba biti mnogo pažljiv kada se radi o kopiranju nečijeg sadržaja, to gledalci uglavnom ume da primete i tu može neko i da se oklizne kao na kovor od banane. Tako da to je u redu raditi, ali pametno, jednostavno svako treba da shvati šta mu odgovara, šta ne i šta bi mogao da ima na svom kanalu, a šta ne. A što se tiče ostalih kolega i njihovih sadržaja, oni iz moje perspektive meni pomažu i time što se moji video snimci nalaze kao predloženi video sadržaji posle njihovih videa, tako da često posle nekog objavljenog video sadržaja, prema statistici koju Voja malo manje prati, ja je pratim jer me zanima kako to sve funkcioniše i dalje, vidim da jednostavno neki novi sadržaj nekih mojih kolega na YouTube-u pomažu gledanosti samog mog videa i nikoga ne shvatam za konkurencijom, samo za inspiracijom, jer na kraju dana jedna vrsta takve inspiracije u ovom nekom početnom stadijumu, neko ko radi na YouTube-u, slobodno ću reći, radi na YouTube-u, ljudi, ovo je posao, verovali ili ne, jeste, zahtevan posao, dinamičan, kreativan, s vremena na vreme jedna takva inspiracija, jedni takvi saveti koji mogu da pomognu zaista dobro dođu. Moj savjet, ukoliko želite da i vi otvorite neki vaš Moto YouTube kanal, uradite to. I srećno, jer i vaš kanal i vaš rad pomaže meni i mojim sadržajima i mojoj inspiraciji i kreativnosti da vama pružim što kvalitetniji program. Tako da imate moju podršku i samo napred. Ukoliko razmišljate, ne razmišljajte mnogo. Šta vi mislite o YouTube konkurenciji, o poslu na YouTube-u? Šta želite da dodate, da oduzmete? Želite li da nešto pitate u vezi svega toga? Slobodno komentari su vam na raspolaganju. A do nekog našeg narednog viđenja i susreta, ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju. Ćao, ćao!